Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke iz geometrijskog niza. Prvi zadatak, znači količnik geometrijskog niza, ako mu je drugi član jednak 6, a osmi 384. Dakle, ovde je nepoznat količnik geometrijskog niza, dakle pišemo Q jednako znak pitanja, imamo da je drugi član jednako 6, dakle pišemo A2 jednako 6, i da je 8 384, dakle A8 je 384. E sad, što se tiče geometrijskog niza, njegov opšti član može da se dobije po formuli AN jednako A1 puta Q na N minus 1. I primjenjivat ćemo tu formulu. Kako možemo mi da dobijemo drugi član na osnovu te formule? Drugi član možemo da dobijemo kao A1 puta Q. Odnosno, mi znamo da je drugi član jednak 6, pa ćemo napisati da je 6 jednako A1 puta Q. Sa druge strane, imamo da je osmi član jednak 384. A kako možemo osmi član da napišemo po formuli? Možemo napišemo kao A1 puta Q na sedmi. Odnosno A8, imamo za A8 da je 384, pa ovde možemo zamenimo. Dakle, imat ćemo 384 A1 puta Q na sedmi. I onda ćemo, recimo, dobili smo ovde sistem od dve jednačine, pa ćemo izraziti iz jedne nešto u drugu kako bismo mogli da dobijemo koliko je A1 ili koliko je Q1. Ovde je, recimo, ovo 384 jednako, mogu da napišem kao A1 puta, a Q na sedmi ja mogu da napišem kao Q puta Q na šesti, dakle to je kao Q na prvi puta Q na šesti, pa kad se to sabira 1 plus 6 dobije se 7. Dakle, ja ću ovo Q na sedmi da napišem kao Q puta Q na šesti. Zašto baš tako? Zato što ću ovde u jednačini dobiti A1 puta Q. A šta je meni A1 puta Q? Ja sam ovde dobio da je A1 puta Q jednako 6. Pa onda tu možemo da menjamo. Dakle, ja mogu da napišem 384 jednako 6 puta Q na šesti. A samo to Q na šesti ćemo dobiti tako što 384 podelimo sa 6. Q na šesti će biti jednako, ajmo 384 da podelimo sa 6. U 38 se 6 sadrži 6 puta, 6 puta 6, 36. Razlika je 2, spustimo četvorku, 24 podeljeno sa 6, to je 4, 4 puta 6, 24. Dakle, Q na šesti je 64. A kako broj 64 možemo napišemo? Broj 64 možemo napišemo kao 8 puta 8, a osmicu možemo napišemo kao 2 puta 2, 4 puta 2, 8. Tako možemo napišemo i ovu drugu osmicu kao proizvod 3 dvojke. Drugim rečima, ja 64 mogu dobijem tako što napišem 6 dvojki i pomnožim ih. Dakle, Q na šesti mogu napišem kao proizvod 6 dvojki, ili kraće napisano 2 na šesti. Dakle, Q na šesti je nama 2 na šesti. Pa kad pokratimo ove šestice, odnosno ovo na šesti, dobit ćemo da je Q jednako 2. Dakle, rešili smo zadatak i dobili smo, dakle, u ovom zadatku da je količnik geometrijskog niza Q jednak 2. Ajmo sada da rešimo sledeći zadatak. Kaže, potrebno je da se nađe prvi član geometrijskog niza ako je zbir prvih njegovih 12 članova 8190, a količnik 2. Prvi član geometrijskog niza je nepoznat, možemo kažemo A jednako znak pitanja. Zbir njegovih prvih 12 članova je 8190, dakle suma 12 članova, prvih je 8190 i količnik je 2, Q jednako 2. Potrebno je da nađemo koliko je A1. Da bismo to našli, koristit ćemo opštu formulu za sumu geometrijskog niza, Sn jednako A1, A1 je prvi član, puta, u razlomku ćemo gore u brojlocu imati Q na N minus 1 kroz Q minus 1. I onda samo menjamo to sve šta nam je dato. Dakle, N nam je u ovom slučaju 12, zato što imamo sumu prvih 12 članova. Dakle, S12 će biti gledano po ovoj formuli jednako A1 puta Q na 12 minus 1 kroz Q minus 1. Odnosno, umesto S12 ćemo pisati 8190. Dakle, 8190 će biti jednako A1 puta, umesto Q pišemo 2, pa će to biti 2 na 12 minus 1 kroz Q minus 1, to je 2 minus 1. Odnosno, 8190
će biti jednako a1 puta 2 na 12. To je kada uzmemo i dvojku množimo 12 puta sa samom sobom. Ja znam da je 2 na 10 1024, pa će 2 na 11 biti to kad pomnožimo sa 2, dakle 2048, a 2 na 12 će biti kad 2048 pomnožim sa 2, to je 4096. Dakle, to će biti a1 puta 4096 minus 1, kroz 2 minus 1, to je 1. 8190 će biti jednako a1 puta 4096 minus 1, to je 4095, a ovo kroz 1 nema potrebe da se piše. I kako odavde a1 možemo nađemo, to nam je nepoznat prvi činilac, njega možemo dobijemo tako što ovaj proizvod 8190 podelimo sa poznatim činiocem, odnosno sa 4095, i dobit ćemo da je a1 jednako 2, jer 4095 u 8190 se sadrži dva puta i ovim smo rešili i ovaj drugi zadatak. Treći zadatak, potrebno je da odredimo šestočlani geometrijski niz ako je zbir prva tri njegova člana 112, a posljednja tri člana 14. Dakle, imamo neki šestočlani geometrijski niz, potrebno je da ga odredimo. Kako ga određujemo, pa nađemo koliki je njegov prvi član i koliki je količnik, i samim tim je taj geometrijski niz određen. Zbir prva tri člana je 112, znači a1 plus a2 plus a3 će biti jednako 112, a posljednja 3, dakle a4 plus a5 plus a6 će biti jednako 14. Mi smo rekli da ćemo ovdje koristiti onu formulu za opšti član geometrijskog niza, a nti član je jednako prvi član puta količnik na n minus prvi stepen. Dakle, mi ovo a1 možemo iz ove jednačine da prepišemo, plus umjesto a2 pišemo a1 puta q, gledajući ovu formulu. Treći član će biti a1 puta q na kvadrat i to treba bude jednako 112. Sad gledamo ovdje šta nam je zajedničko u ovoj jednačini. Zajedničko je a1, dakle svuda imamo a1, a u zagradi ćemo imati kada iz a1 izvučemo a1 ostaće 1, kada iz a1q izvučemo a1 ostaće q, i kada iz a1q na kvadrat izvučemo a1 ostaće q na kvadrat. I to treba bude jednako 112. Dakle, ovim smo dobili jednu jednačinu, a iz ove druge, koju ćemo malo da sredimo, dobit ćemo drugu jednačinu. Kako možemo a4 da napišemo? Možemo napišemo kao a1 puta q na treći plus a5 možemo napišemo kao a1 puta q na četvrti, i a6 možemo napišemo kao a1 puta q na peti, to treba bude jednako 14. Ajmo da vidimo sad šta je ovdje zajedničko. Zajedničko za ova tri sabirka je a1 puta q na treći. Šta dobijemo kad izvučemo iz ovog prvog člana a1 puta q na treći? U zagradi ostaće nam samo jedinica. Kad iz a1 q na četvrti izvučemo a1 q na treći, ostaće q. Plus, i kada iz a1 q na peti izvučemo a1 puta q na treći, ostaće q na kvadrat, i to treba da bude jednako 14. Pa recimo možemo da izrazimo iz jedne jednačine nešto pa da ubacimo u drugu. Recimo možemo iz ove prve jednačine da izrazimo čemu bi bilo jednako a1. a1 bi bilo iz ove prve jednačine jednako 112 kroz 1 plus q plus q na kvadrat. Pa to što dobijemo zamenimo u ovu drugu jednačinu. Dakle, umjesto ovog a1 ćemo pisati da je to 112 kroz 1 plus q plus q na kvadrat puta q na treći puta 1 plus q plus q na kvadrat, i to treba bude jednako 14. I onda ovdje možemo skratimo 1 plus q plus q na kvadrat s ovim 1 plus q plus q na kvadrat, i ostaće nam samo da je 112 puta q na treći jednako 14, odnosno da je q na treći jednako 14 podijeljeno sa 112, ili 14 sa 112. Q na treći će biti jednako, mi možemo ovaj razlomak, verovali ili ne, gore i brojilac i doli menilac, da skratimo sa 14. 14 kad skratimo sa 14 ostaće 1, 112 kad podelimo sa 14 ostaće 8, dakle dobit ćemo da je q na treći jednako 1/8. A šta je 1/8? 1/8 je kao da smo množili 1/2 tri puta sa samom sobom. Dakle, 1/8 možemo i napišemo kao 1/2, pa sve to na treći. Dakle, nama će q na treći biti jednako 1/2, pa sve to na treći.
I onda kad poništimo taj treći stepen, dobit ćemo samo da je Q jednako jednoj polovini, time smo dobili količnik. Ali da bismo odredili ovaj šestočlani geometrijski niz, potrebno je da nađemo i koliko je A1, dakle menjamo u ovoj jednačini ovde na primer, i dobit ćemo da je A1 jednako 112 kroz 1 plus, umesto Q pišemo jedna polovina, umesto Q na kvadrat pišemo jedna polovina pa na kvadrat. A1 će biti jednako 112 kroz 1 plus 1 polovina plus 1 četvrtina. Možemo to sve da proširimo, da dobijemo dole u ovim razlomcima svuda da bude četvorka. Dakle, prvi razlomak ćemo proširivati sa 4, tu će se dobiti 4 četvrtine. Jednu polovinu ćemo proširivati sa 2, dobit će se 2 četvrtine. Jednu četvrtinu prepišemo, a gore imamo 112. To će biti jednako 112 kroz, a dole ćemo imati četvrtine, sabiramo 4, 2, 6, 1, 7, dakle to će biti 112 kroz 7 četvrtina, a 112 možemo napišemo kao 112 kroz 1, da nam bude dvojni razlomak, pa množimo 112 puta 4, to je kao spoljašnji sa spoljašnjim, a dole imamo kroz unutrašnji put unutrašnji, odnosno to je 7 puta 1. To je dalje jednako. Sada možemo ovde da skratimo 112 i 7 sa 7. 7 kad skratim sa 7 ostaje 1, a 112 kad skratim sa 7 ostaće 16 i dobit ćemo da je A1 jednako 16 puta 4, a 16 puta 4 je 64 i time smo odredili ovaj geometrijski niz, dakle prvi član mu je 64, količnik je jedna polovina. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.